još uveć ulica Srata Čakića. Uslove Bojana Marinković. Uslove, a što se tiče zapošljavanja vežih zapošljenih kategorija, tu su su... Pre same kupovine Autotransporta, da li možemo da znamo ime firme? Ne, oni kažu više, to je gotovo 50%. Če nezaposlenost... Što se tiče samo posla, da se njeno živi i ono čak odličan, da ljudi što ljudi se zapošljavaju. Ljudi koji su iz kategorije teže zaposleni, tako da ljudi... Zaista uspjeti to, da izvedimo ovaj kadar i obzirom da... Proizvodnja koristi dosta vode, bušiće svoje bunare.